Da je Novi Sad kao evropska prestonica kulture dosledno sledio ideju kulturnog razvoja i povezivanja Evrope, slaveći njenu kulturu i tradiciju, potvrdile su i nagrade za najuspešniju prestonicu i najbolji evropski trend brand, kažu u Fondaciji 2022. Dodaju i da je kroz programe kultura postala dostupna svima, te da su izgrađeni mostovi između umetnika i publike. Pored publike i nas koji smo tu, nama je u prošloj godini 2022. Došlo 6.000 umetnika iz 35 svetskih zemalja i uspeli smo da realizujemo 4.000 programa. Zahvaljujući tituli, Novi Sad je dobio mrežu kulturnih stanica širom grada. Kreativni distrikt, koncertnu dvoranu, obnovljeno je podgrađe Petrovaradinske tvrđave, a uređuje se i Almaški kraj. Ono što ostaje kao legat jeste Doček, najbolji evropski trend brend u oblasti kulture, nagradu koju smo dobili prošle godine, kao i Kaleidoskop kulture, a uz njih i mreža kulturnih stanica, ali ono što je najvažnije od svega jeste publika i građani Novog Sada, gde smo, mislim, uspeli da ih sakupimo, da tačnije decentralizujemo kulturu. Programi u Novom Sadu kao evropskoj prestonici kulture završit će se 13. januara, kada će na više od 20 lokacija biti organizovani koncerti za doček nove godine.